Žalite, bolje da ste pogledale one momke sa broda. Znala sam, pa i nisu nešto. Opet vas dve. Dobro je, pa se vama niko ne sviđa. Sofi? Sofi, ljudi, jedan Sofi! Sofi! I šta kažete? O, Bože! Ja, prelep je, hoću ja jedan ovakav. Ja ne mogu da verujem da se konačno udajem. Tako mi je drago što ste došle. I nama. Ali moram nešto da vam kažem. Šta? Da čuvate tajnu. Tajnu? Da, tajnu koju ne mogu da kažem nikome sem vama. A je li mala da nisi trudna? Mm-hmm. Ma ne bre.
Pozvala sam tatu na venčanje. Otkrila si ko ti je tata? Pa ne baš. Znate šta je moja mama uvek govorila za mog oca? Da je to bila letnja romansa, da je otišao pre nego što je shvatila da je trudna i nekako sam ja to prihvatila. Mm-hmm. Proveravala sam stare kutije i našla ovo. Šta? Dnevnik iz perioda kada je bila trudna. Sofi! 17. jul. Kakva noć. Ne znam da li želim da čujem ovo. Ja želim. I ja. Sem me je odveo na malo ostrvo. To je ovde, na Kalakari. Igrali smo na plaži i ljubili se i... Tri tačke. Šta? Pa tri tačke. Tako su pisali nekada za ono. Aha, misliš, tri tačke. Oh, no. Sem je taj, znam da jeste. Nikada se nisam osjećala ovako. Jedno je vodilo drugom i tri tačke. 11. avgust. Harry se pojavio nijotkuda da mi pokaže ostrvo. Tako je sladak i... Tri tačke! O, stigle moje deverušice! Dobar dan, Dona! Pa zdravo, kako dobro izgledate! Jo, hvala dušo, znam. Moje zdravo da vas vidim. Jo, što ste lepe, a što ste porasle, pa prekinite više da rastete. Bože, vidim, već ste počela malo da se zabavljate, a? Aha, i te kako? Ej, ja sam nekad... Pa to znamo. Molim? E, ajde da se vi smestite, imamo još puno toga danas da uradimo. Ajde, ajde! Sofi, pa ko ti onda otac? Sam, Bili ili Harry? Ne znam. Ja samo znam da želim da me otac odvede do oltara i preda Skaju. Ali prema maminom dnevniku postoje tri opcije, tri moguće oca. Sam, Bill ili Harry. Pa koga si pozvala? Jo, svu trojicu. Znaju li oni uopšte o čemu se tu radi? A šta bi ti napisala strancu? Dođite na moje venčanje, možda ste moj otac. Potrudila sam se da pomisle da je mama poslala pozivnice i... Znate šta je najveći štos? Šta, šta? Potvrdili su da dolaze! Uhuuu! Želim da me otac preda. Znaću koje činga budem videla. Sigurno. Gde ste, devojke? Gde si? A mene? Gde si? A, pazi, pašću. Izvini. I šta kažeš? O, da. Da na tvoj način bilo bi trominutno venčanje u farmerkama i majicama i zaliveno pivom. To kako me predstavljaš uopšte nije romantično. Samo mislim da treba da uštedimo za put. Ajde, idi, zauzete smo. A i maler je da vidiš mladu prevenčanju u venčanici. Pa da, ljubavi, samo se spremam za večeras. Uuu, za momačko veče!
Sofi, zašto mu nisi rekla da si pozvala očeve? Pa rekao bi da treba da kaže mami. Joj, Sofi, Dona će te ubiti kada bude saznala. Dok se to desi, bit će prekasno. Fali mi jedan deo. Kada upoznam oca, sve će doći na svoje mesto. Čekaj, stani, stani. Ej, jebik. Uze mi reči iz usta. Treba da stignem do Kalahari. Kada uopšte ima sljedeći trajekt? Ne mogu sada pričati, zove me posle. Trebalo bi da piše negdje. Evo ovdje. Deftera. Molim? Deftera. Šta beše Deftera? Pa otkud ja znam šta je Deftera? Ponedeljak. Ponedeljak? Jao, majku mu. Ponedeljak, zakasniću na venčanje, ne vredi. Selendru. Ne vredi. A sa mladine ili mladoženjine strane? Sa mladine, mada je nikada nisam upoznao. Momci, da vam ne treba možda prevoz do Kalahari-a? E, može, može, imate nešto u planu? Pa, brod, na primjer. Ej, ej, ja znam tebe. Ti si momak iz Bocvane, zar ne? Jesam, da, upravo tako. Ja možda ti ovaj, ovako delujem kao malo uštogljen lik, ali inače putujem po planeti. Trebao bi nekada da probaš i stvarno, da. Pa, znaš, nikada neću biti spontan, avanturista ne vredi. A ideš kod one, zar ne? Da, da. Bliski prijatelji ili... Ne, ne, nisam se čuo sa njom 20 godina i odjednom stiže ovo pismo. Poziv za venčanje. Čudo, da ne verujete, tako i kod mene. Isto i kod mene. Čekaj, ti kod vas? Da li je moguće? Da, da, da. A gdje ste se upoznali? Pa tu na ostrvu. Na ostrvu, da i ja. I vi isto. Da, nevjerovatno. Majko, isto smo godište, ribo. Važno da je dograbila flajku od onog čiče. A što da ne? Čovjek je fin i kulturan. Ima čak i moj kuvar i autogram. Za Stavrosa od Rosalije. Romantika. Ma daj bre, Kleopatra. Pa pogledaj šta je plima izbacila na obalu. Dora! Gde ste? Dona, idi na miti! Izgledate divno. Ti kao maturi hipik. Gde ih majke ti nađe? Muž broj tri. Pazi, pazi. Jedan, dva, tri. Dona, idi na miti! Nego, hoće biti o tom venčanju nekih slobodnih nezavisnih Grka? Evo je, već je počelo. Muž broj četiri. A ne, nije za mene, za nju. Sad cijelo sve čitovanje ne kuvare, pravi punjene paprike, znaš. Pa vreme je da se za nju neko pobrine. E, stvarno ste dosadne. Jeste blesave pravi uzori za moju Sofiju. Pa dušo, znaš mene, ja sam usamljeni vuk. Je li Dona, kada odleću naše ptičice, Sofi i Sky? Ma ko zna, uopšte ne mogu da dokučim šta je njoj u glavi. Sofi želi veliko venčanje. Ona i Sky hoće da ostanu ovde, da razviju posao. Pa znate ono za hotel. Ali nekad mi se čini da stvarno nikad neće otići. A čekaj, a šta ti u stvari želiš da oni odu, jeli? Pa želim ono što je najbolje za nju. Mislim, naravno da ne želim da ode. Sky, dođi dušo da upoznaš moje prateće vokale. Prateće! Pazi ti nju! O, pa ti mora da si... Da, da, ja sam srećnik. Vi ste Rozi? Jesam. A vi Tanja? Koliko sam čuo vam. Nadam se sve najgore. I sve je istina, veruj mi. Dobrodošli. Boga mi nije loše Sofi odabrala. Dajte mi i kofer da vam pomognem. Evo, ja, evo. Toga. Tetka Rozi! Sofi! Pogledaj, lepotica! Dođi, Sofi! Jao, da te vidim. Vala istina, svaki put si sve lepša i lepša. Mene se sigurno ni ne sećaš. Ne posle toliko operacija. Tetka Tanja, pa nisi se ni malo promenila.
Plastika se ljubavi raspada tek posle 1000 godina. Tetka Meri, dobrodošla. Možete li da zamislite, udajem se? Nekima je ostalo samo da zamišljaju. Život ne dopada mi se. Pa da je malo više na mene, ne bi se udala u 20, ali dobro. Ne bi se ni udala. Jao, nisam skinula veš pre nego što ste došle. E, znate šta, sa svom ovom savremenom tehnologijom, mislim, stvarno su mogli da izmisle neku mašinu za skidanje veša, za nameštanje kreveta i da postoji ti bi opet zaobilazila i ponovo ih nameštala, poznajem te. Pa nisam baš toliko zastarela. Skaj, dođi, dođi. Ispričaj im za internet, povezat će me na mrežu, bit ću inline. Online, kaže se online. A dizajniram joj website. Ovo mesto ima toliko potencijala, a niko ni ne zna da smo ovdje. Dobro sam ga obeležio na Google mapi, pa bi trebalo više ljudi vam dolazi. Obavestili smo agencije. Želimo da bude romantično odredište. Jeste li znala da je ovo mesto Afroditina fontana? Ako piješ našu vodu, naći ćeš pravu ljubav i sreću. Ja ću odmah jednu čašu. Dušo, nama slobodno možeš da daš jednu kofu, a Meri? E, a da vi prvo popijete nešto, a? Ajde, evo stiže piće. Ajde. Dona, ja bi te samo zamolila da od ovoga ne praviš vašar tipa Krstodan i Petrodan i da ti dođe gomila turista. Pa nisam baš tako nešto zamišljala, ali neka manja tura bi bila skroz okej. Okay. E da, nego znate gore u sobi, ako voda iz WC šolje ne ode odmah, vi to tako ostavite, samo pustite i malo izađite, prošetajte, da otvorite obavezno prozor. I posle bi to samo trebalo da ode. Šta? Šta? Pa ono, znate, vodim ovaj motel već 15 godina. Mislim da ni jedan jedini dan nisam imala sloboda. Ovdje ništa ne funkcioniš osim mene. Jo, komšija, oprostite komšija, to su moje saksije. Ne, neće se više ponoviti. Raspadamo se.
se puca tlo, drage moje, ali ništa ne brinite. Idemo mi sad u vašu sobu. Treba ovdje još dosta toga da se sredi. Ajde, ajde. Veoma napeta situacija, nije bilo ni malo najbolje. Čekaj, to su oni mali, debeli kao ja. Da, da, o tome je pisao u svojoj knjizi, znaš. Dobar dan. Mogu li nekako da vam pomognem? Ja, Harry Bright. Sam Carmichael. Očekivali ste nas? Da, Bože. Pa čekaj, ti si Donina čerka. Liči na nju. Sofija! Sofi. Sofija je grčko, da. Tako su me nazvali. Jedna moja baka je živjela na kopnu i zvala se Sofija. Možemo li da vidimo sobe pre nego što vidimo tvoju majku? Svakako, svakako. Osvežio bih se pre velikog okupljanja, momci. Mislim da, nemojte tuda, idemo ovuda. Pa kuda? Gore, ovuda? Gore. A gde je Dona? Tu je, ne brinite. Idemo gore. Ovamo gore. Aha. Dona, majke ti, jel ova nosi ovo smešno čut? Naravno da nosi. Jesi videla ovo? Da vidim. Piše, najluksuznija krema sadrži 24-karatno zlato. Opa! I ekstrakt magarećih testisa. Ne, stvarno? Ljubomorne ste. Hajde da nazdravimo. E, hajde. E, hajde. Ajde da vidimo zašto. Može za ovu flašu od $1000. E, pa moraš da platiš toliko da bi pila pre 11 ujutru. Ajde, ajde. Živeli. Bože, imam rupu u dvorištu, moram da je sredim. E, Dona, znam da ćete krenuti sad kad počne sve to sa internetom, ali će biti dobro do tada. Kako to misliš? Pa, Tanja se nudi da te sponzoriše. Jel ti treba zajam? Ma kakav zajam? A ne, ma jok, juma, tamam posla, ma ja to samo toko kukam, ne treba niko da se brine o meni. Ne. A ček, a jel se neko brine? Kako da li se brine? Pa jel imaš? Šta? Pa ono, čoveče. A, misliš ono? A ne, taj period mog života je odavno gotov i uopšte mi ne nedostaje jer oduzima previše energije. Aha. Pa jest. Jeste vi nešto? Čujete vi nešto? Ne. Ne. Ne bih da sam nezahvalan, ali mogu li sada do svoje sobe? Harry, mislim da ovo jeste naša soba. Možemo li bar da vidimo Donu? Ja sam poslala pozivnice. Mama ne zna ništa. Toliko toga je učinila za mene, a stalno priča o vama, o starim dobrim vremenima i htjela sam da joj to bude iznenađenje, da budete ovdje na mom venčanju. Sofi, ja ne mogu da budem ovdje. Posljednji put kad smo se vidjeli, rekla je da ne želi da me vidi više uopšte. Ali to je bilo pre mnogo godina. Molim vas, mnogo bi mi značilo, stvarno. Ja ne razumem zašto. Vjerovatno si se puno namučila, draga, ali Bil, molim te, najbolje bi bilo sada da krenemo na brod. Momci, molim vas, polako, ej. Ovo je avantura. A zašto? Posebno će biti dobro za tebe, tako uštobljenog, razumeš? Kada sam poslala pozivnice, bilo je pravo čudo da ste uopšte i odgovorili, a sada kada ste svi ovde, pa mora da postoji neki poseban razlog za to. Naprimer, poziv sirene. Je, stvarno liči na majku. Ista majka. Drago mi je da je moji dječaci nisu upoznali. Ne bi se oni oporavili od tebe. Vaši sinovi? Da, dvojica. Dovešću ih jednom ovdje, sigurno. Kao što ste doveli moju majku. Sofi! Jo. Sofi! To je Dona, ljudi, šta ćemo da radimo? Slušajte, ne smijem da saznam da ste ovdje. Molim vas, obećajte mi da nikome nećete reći da sam vas pozvala. Važi. Dobro, možda zažalim, ajde, dobro, ajde. Bill, Harry, Sam. Look at me now, here I am alone.
Mamma mia, does it show again? My, my, just how much I missed you. Si znala kako da se pojaviš. Bolje da sanjam da niste ovde. Da te uštinem. Nikad se nećeš promeniti, Bill Anderson. Ne prepoznaješ me. Harry, ti si. Malo sam se promenio, ti nisi. A šta radite vi ovde? Pišem knjigu o putovanjima. Ja sam na ničim izazvanom odmoru, jeste? Ja sam samo svratio da te pozdravim. Šta je bre ovo? Recimo da su se tri stranca našla na istom mestu, u isto vreme, ništa više, je li tako? Stranci, vi se ne poznajete uopšte? Pa da. Ne. To bi bilo... Mislim, možda, stvari... ako smo se... Dobro, dobro, ko vam je rekao da odsedate kod mene? Pa nisam upamtio ime. Jedna Grkinja. Ili je rekla da ne odsednemo? E, pa dobro vam je rekla jer kod mene nema mesta. Mislim, zauzeti smo, moja devojka iz sela se udaje i tako u gužvi smo, stvarno ne možete kod mene. Ne brini ti za nas. Bil je navikao na kampovanje, a Harry je... Spontani avanturista. Spontani, da. Da. A ti? Ja samo obilazim ostrvo. Znaš koliko mi je značilo. A da ja vama nađem neki brod pa da vas on odveze na kopno? Dušo, dušo, dušo. Imamo mi i brod i kapetana. Imate? E, super. Ajde, potrpajte se svi lepo u taj brod i št, odlazite. Daleko, daleko. Tona, lepo te videti. Jaoj, tigrice, znaš kakvu stvar imam za tebe? Gledaj ovo. Pazi, ovo bi definitivno trebalo da te uzbudim. Miran, mali, mogu majka da ti budem. Misliš baka, a? Gde je Sofi? Mislim da je na plaži. Šta je bilo, Dona? Dona? Čikitita, reci mi šta ti je. Čikitita, tell me what's wrong. I have never seen such sorrow. In your eyes, and the wedding is tomorrow. How I hate to see you like this. Better.
Sofin otac. Čiji otac? Pa Sofin otac, znate da sam uvek govorila da je to Sem, arhitekta koji je morao da ode da bi se oženio, ali problem je u tome što ja nisam sigurna da je to on. Jer su bile još dvojica u isto vreme. Opa! Dona Sheridan, ti sexy lady! A jeli, dušice, a što nam ništa nisi rekla? Pa nisam znala da će sva trojica da budu tu na venčanju svoje kćeri. A sad su tamo na tavanu. Na tavanu? Opa! E, pa čekajte, pa stani! Ali, pa ovde nema nikoga. Jesi sigura da su bili ovde? Pa naravno da sam sigurna, zar bih zaboravila očeve svoje kćeri. Svi su bili tu. Sam Carmichael, Bill Anderson i Harry Bright. Ma mora da su se vratili na brod, sigurno su se udavili. Što oni rade uopšte ovde? Ovo liči na neki trik sudbine. E, baš je ljuta. A jesi li im ovo što i rekla? Pa šta, vidoviti su. Pa naravno da nikome nikad ništa nisam rekla. Čekaj, ti to kriješ sve ove godine. Ma bitno je da Sofi ne sazna. Pa možda bi baš bilo lepo da sazna. Ne, ovo bi nju ubilo, vi nju ne poznajete, ne. E, šteta, sad su i onako otišli. Ne znam gde su otišli ni zašto su ovde, samo znam da sam sama sebi ovo navalila na vrat, jer sam bila glupa, nesmotrena troljica. Jao, molim te, znači zvučiš kao tvoja majka. Nije tačno. Jeste. Kao opatica. Šta se desilo s našom Donom? Pa odrasla sam. E pa po detinji odmah. Bye.
Ja nemam predstavu šta se dešava sa onom donom čovječe. Ma poludela je, bre. Žena nije normalna, definitivno. Strašno. O, Kalimera, momci! O, kapetane! Gde ste, momci? Pa šta mi radi? Žurite li ide? Pa mislim da bi trebalo da odemo odavde što pre. Ja. Mislim da bi trebalo da sedeš da popijemo neku... Niste se pošteno ni izuli. Ajde, sedi popijemo što. Deo, ajde, bilo se. Alo, dečko! Deo, imamo što. Na moj račun. Pa ja ne mogu da meru. Pa svuda vas tražim. Kuda ste pošli? Idemo oko ostrva, ovaj. Hoćete sa nama? Pa običali ste da ćete doći na venčanje. Ali ona nas je izbacila sa tavana. Poludela je kad nas je videla. Ali ona ne zna da ste vi njeno iznenađenje. Veliko iznenađenje. Biće tako srećna sutra. Niste valjda uzeli Doninu gitaru? Pa nismo, nismo. Pozajmili smo je. Pazi, vidi šta piše ovde. Za Donu Sheridan. Ja sam je kupio. Koštala me samo 10 funti majica sa likom Johnnya Rottena. Bio sam pravi pobunjenik. Studirao sam u Parizu kada sam je upoznao. I onda sam je pratio do Grčke. Onako spontano. I can... still recall our last summer. I still see it all. Walks along the Seine, laughing in the rain. Our last summer, memories that remain. Cijelo popodne, a tebe Bog ne može da uhvati. Šetala sam po ostrvu, zaboravila sam na vreme. Pa kuda ćeš sad? Pa poslednje večer slobode. A tako znači? Pa tako to neki vide. Ali za mene je to poslednja noć pre najveće avanture u životu. Skaj, znaš da sam htjela da nađem oca?
Opet ti? Pa dokle misliš time da se baviš? Imaš porodicu, ljude koji te vole. Ja te volim. Nikada me nećeš napustiti. Zezaš me? Pa ti si mi sve promenila, okrenula moj svet. Thank you.
pesma. Ne, ne, to je bila naša pesma. Ma nemate pojma, bre, to je bila naša pesma. Alo, momci! Ovo je devojačko veče. Zato papa. Jo, mislila sam da ću propastiti Sofino venčanje. A ti kao, ja to čekaš da bude. Pa ne želim da ga upropaste, što su oni ikad uradili za svoju ćerku? Kako smeo? Kako smeo ovako da se pojave? Jesi li uopšte rekla? Pa nisu ni morali da znaju, odličan sam posao sama uradila sa Sofi, ne želim da me oni izbaci. Treba da objasnim Doni da dolazim u miru. Bolje sačekaj da prvo popije nekoliko pića. Hoću, hoću. I, znaš, pogledao sam ono što si crtala u kafani. I stvarno je dobro. Imaš talenta, trebalo bi da se razvijaš, da se školuješ. Sigurno. Hvala, ali imam dovoljno posla ovde. Pa šta, to ti je cilj, da vodiš hotel ovde sa Donom? Pa ne može ona sama. Čekaj, stani. Slušaj ovo. Ja sam jedne noći nacrtao cijelo ostrvo na poleđini menija. Od uvek sam sanjao da se vratim ovde. I šta te je sprečavalo? Šta ti je Dona rekla o meni? Nije se ni pominjala. Ja onda ne znam šta tražim ovde. Čerko i Madonna. A imaš li ti decu? Ja? Ja imam pse, znaš, Lucy i Kimber. Prave pse, onako. Mada bih voleo da imam dete. Razmazio bih svoju čerku, sigurno. A reci mi, tvoj otac, je li on ovde? Ne znam ko mi je otac. Ovde je fantastično, ej! Odakle Doni novac za kupi sve ovo? Ostavila je starica o kojoj se brinula kada sam bila mala. Dobila sam ime po njoj. Misliš, moja baka Sofija? Verovatno. Čudno. Od uvek sam mislio da će novac ostati u porodici. A koliko ti ona reče da imaš godina? 20. Jao, izvini me, moram da idem. Bill, čekaj. Zašto je tvoja prabaka ostavila novac moje majci? Nemam predstavu. Ceo život imam neodgovorena pitanja i više ne želim tajne. A šta želiš od? Jesi li ti moj otac? Mislim da jesam. Znaš šta ide sledeće? Reci mi da imaš bliznakinju. Hoćeš li me predati sutra? Pa naravno. Biće to naša tajna do sutra. Eno, mama, moram da idem. Yeah.
zašto mi Dona nije rekla? Koliko dugo znaš da sam ti otac? Ne dugo uopšte. Mama ne zna da ja znam. Čekala bih da prođe venčanje da joj kažem. Je li, ako te predaje sutra? Niko. Pogrešno, sačekaj. Ja ću to učiniti. Biće to naša tajna. Ja sam ti otac. Harry! Zato si me pozvala na venčanje, zar ne? Želela si da te otac isprati do oltara. Ne brini se. Neću te izneveriti. Samo budi dobro, neću te izneveriti. Biću tu. Završiti. Oni će nešto uraditi, tačno znam. Ma nemoj da se sekiraš uopšte, bit će sve u redu, vidjet ćeš. Slušaj, nemoj uopšte da brineš, znači ja vodim Bila i Sema na pecanje. A Tanja će Herije na vodene sportove, okej? Okay? Joj! Ova. Brzo dajte magareće, testi se! Evo stižu odmah! Jedva da sam spavala noćas. Tri oca mi dolaze na venčanje i moram da znam koji je pravi. Pa ljubavi, reci što treba da uradimo. Mi smo slobodne kao ptičice. Da ih podrobno ispitamo ili... ili, ne di Bože, ispovedimo. A ispašće zbrka, znam. Kakav nered ovde. Strašno. Strašno. Sofija, si dobro? Yes. Pa šta je bilo to sinoć ti i Sky, neko mi je rekao? Šta se desilo? Ne znam šta da radim. Pa, ne moraš ništa da radiš, sve je u redu, možemo da otkažemo venčanje, svi će razumjeti. Da otkažeš? Pa zar ne želiš to? To ti želiš! Nikada nisi imala venčanje, ni brak, ni sve to kad dođu bebe! Čekaj, Sofi, što vičeš, stani! Volim Skaja i želim da budem sa njim. Ne želim da mi deca odrastaju da ne znaju ko im je otac, jer je to, kako ti kažeš, sranje! Dobro, čekaj, Sofi, pa stani da se dogovorimo, bar... Šta vi radite tu? Hoće neko da mi pomogne da se spremi ovo venčanje? Da. Ajde, beši, mrš. Sačuvala si moje stvari. Ovde treba da stoji neželjeni gosti. Ovo je naš san. Hotel na ostrovu. Ovo je moja realnost. Naporan radi hipoteka. Dobro, daj mi da ti pomognem sa tim. Ajde. Nemoj da mi pomažeš, ja ću sama da sredim svoje stvari. Jelija, zašto mi nisi rekla da se Sofi udaje? Pa zato što te se to ne tiče. Zašto se uopšte udaje i ostaje na ostrovu? Ja bih joj verovatno savjetovao da... Uživa u životu. Prepametna je. Moja ćerka radi sve po svome. A video sam to. Ali ona je tako mlada. Da li ona uopšte zna šta želi? Kako to misliš? Poznam nešto o tome, imam dvoje odrasle dece. Ako bi ona znala da si ti dobro, misliš da bi želala nešto drugo za sebe?
Vidi, da ti objasnim. Ja ustanem ujutru srećna što nemam tako nekog sredovečnog čoveka koji će da mi drobi ceo dan kako ću ja da vodim svoj život. Ja sam slobodna, kapiraš? Što ti kažem, Bill? Ja tebi, Harry. Sinoć sam saznao nešto divno. Znaš, pogledao sam se i zapitao šta želim. Kao da me neko probudio, shvataš? Tek sinoć. Nisi ranije ni sumnjao da si, mislim, pa jesam, to. Jesam, ali to je uvek bila tajna. Okej, nemoj da se nerviraš. Znači, reći ćemo to naglas. Sve će se rešiti večeras. Ma de naglas, molim te, si normalan. Ja bih to da ostavim u tajnosti. Ali kad smo već kod tajni, mislim... Sinoć, a? Ti i Malena. E, očigledno je čim ste se ugledali. Divna je djevojka, stvarno je divna djevojka, ali da s njom delim život. Ajde, Bill, gde ti je sad ta tvoja spontanost, a? Avantura, bre, gde je? Porodica, plaši me ta reč. Ja sad kao porodičan čovek, razumeš? Pa ti nisi normalan, pa ne moraš da je ženiš. O, gde ste, mačići? Jer ajde, molim te da mi pomogneš oko ležaljke, ne mogu sama. Ćao, čao. E, Dona sigurno šizi što sve sama organizuje. A? Pa. Šta bi mladi notac na to mesto uradio? Pa moj odustao posle trećeg venčanja. Posle trećeg? Hvala. Ja moram da čuvarim, izvini, molim te. Ljubavi, ja sam došao da nastavim ono što smo započeli, sinoć. Sinoć se nije ni desilo. Pogledaj koliko je, sad ti žurim. Stani bre, čekaj, pa nemoj ti da mi kažeš da ne osjećaš tu hemiju između nas dvoje. Slušaj, mali. Dečaci koji se igraju vatrom uvek opeku prste.
another, no. I can see what you want, but you seem pretty underreserved for that kind of love. So maybe I'm not the one. Now you're so cute, I like your style. Dobro, dobro, da, nema problem. Samo moment, javit ću se kasnije. Harry, šta radiš ti ovdje? Ništa, Htio sam samo da ti dam ovo. Uzmi, molim te. Ne pitam te šta radiš ovdje, nego šta radiš na ostrvu. Jebote, šta je ovo? Pa, vjerovatno si sve sama organizovala oko ovog venčanja i ja sam samo htio da učestvuje malo, eto. Pa, toliko Harry, ništa. Ali ja ovo ne mogu da prihvatim, ovo je stvarno mnogo. Sky, moraš da mi pomogneš. Šta je bilo? Sve moje tate su ovdje i svi žele da me izvedu na venčanje. O čemu pričaš? Pročitala sam mami dnevnik i imam trojicu mogućih očeva. Čekaj, koga si pozvala? Sam? Bill? Harry? Pa kako oni znaju to? Ja sam ih pozvala. Mislila sam da ću odmah prepoznati oca, ali nemam pojma. Mama će me ubiti i mrzet će me i ti ćeš se naljutiti. I ti si sve to smislila i organizovala, a ništa mi nisi rekla. Da sam ti rekla, ti bi me u tome sprečio. Mislila sam Šta, znači sve ovo, venčanje, svadba, sve samo da bi ti pronašla oca? Nije tako. Slušaj, išao sam sa svjedocima na kopno. Insistirala si na svemu ovome. Šta, samo da bi pronašla oca? Želala sam da se udam znajući ko sam. I sad znaš ko si, jel? Pošto si pronašla oca. Treba sebe da nađeš, razumeš? Ja sam putovao po svijetu da bi se pronašao u nečemu, ali sve sam to batalio zbog tebe. Volim te i želeo sam isto što i ti, ali sad ne znam. Ne znaš da li me voliš? A naravno da te volim, ali trebalo je da mi kažeš. Sophie, šta nije u redu? Ne sada. Da, sada, jer ja sutra treba da te predam. Kako to da učinim ako nisi srećna? Sve ovo sam već čula od majke, ona me zna bolje od tebe. Slušaj, imao sam i ja veliko venčanje, sve po protokolu, i znam da ta priča ne završava uvijek srećno. To si ti, nisam ja. Volim Skaja više od bilo koga na svetu. Da li si se ti tako osjećao pre venčanja? Pa i nisam. Onda nije ni bitno šta ti misliš, zar ne? Sophie, pa šta je sad? Čekaj. Što se nisi spremila? Pa gdje su ti drugarice da ti pomognu? Hoćeš li ti? Šta, da te spremim? Pa hoću, naravno, ajde. Čekaj, pa stani, imamo vremena, polako. Mama. Molim. Misliš li da sam te izneverila? Bože, Sophie, pa što bih to mislila? Zbog svega što si učinila za mene. Odgajala si me sama i vodila posao. Ja se ponašam ovako. Pa, Sofija, nisam imala drugog izbora. Moja majka kad je čula da sam trudna, rekla mi je da ni ne pomišljam da se vratim kući. O, ne bih ja drugačije ni uradila, pa pogledaj što sve mi imamo. Mama, hoćeš li ti da me predaš? Pa hoću, Sofija, naravno.
Mislim da treba da porazgovaramo o tome ko će predati Sofiji. Pa to ću biti ja. Čekaj, a njen otac? Pa on i ovde. Pa Sofi mi je rekla da želi da je otac bude na venčanju. Šta je ako i on to želi? E, vidi, stvarno ne mogu sad o tome da pričam, nemoj o tome da me daviš sad. Znači tako, ovde se ipak radi o nama. About things we've gone through, though it's hurting me, now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes. Makes you feel
dance. No self-confidence. But you see, the winner. Ajde, ajde, požurite. Pa, cipele moje, šta ću sad? E, čekaj da te namestim. Želeću dobrodošlicu Sofi i Skaju i svim prijateljima ovo dvoje mladih ljudi koji su odlučili da njihova ljubav bude blagoslovena. Pomoz Bog i Doni koja predstavlja mladinu porodicu. Okupili smo se u svetosti. I dobrodošlica Sofinom ocu. Ja, Sofi, moram da ti kažem da je on ovde. Znam, ja sam ga pozvala. Molim? Pa kako, pa nisi mogla, pa ne znam ni ja koja od njih trojice. A zato su svi oni ovde. No, izvini, molim te mi oprosti, molim te. Pa ne znam, mislim, pa možeš li ti meni da oprostiš? Ja tebi. Pa nije me briga da si spavala i sa stotinu njih. Ti si moja mama i ja te volim. Hvala, Sofi, ali samo da se zna da ja nisam spavala sa stotinu. Ako sam ja dobro razumeo, Sofi je možda... Moja, Bilova ili Herijeva. Tako i ti nemaš prava ništa da mi prigovaraš jer si ti za sve kriv. Otkače si moju mamu i otišao da se oženiš drugom ženom. A sad čekaj, morao sam da se vratim jer sam bio veren. Ali kad sam otišao kod Loren, rekao sam da ne mogu da je oženim i vratio se ovde. Pošto me nisi nazvao. A zato što sam bio budala. Da, bio sam tolika budala i mislio da ćeš me čekati. Ali kad sam došao ovde, rekli su mi da si otišla sa drugim ili... Možda sad i trećim. Ja sam se vratio kod Loren, ona se udala za mene. Normalno nazvala me idiotom, a udala se da bi dokazala da sam idiot. Mogu li da se umešam ja? Ne možeš! Čekajte, ne, stanite. Mislim da je divno imati makar i trećinu Sofi. Nisam ni sumnjao da ću imati i toliko deteta. Znaš, Dona, ti si prva i poslednja devojka koju sam voleo. U stvari jedina. Sada imam još veći razlog da dolazim ovde malo više. Pazi, strašno. Mi možemo da saznamo ako želiš, ali i meni odgovara da budem trećinu otac. Ako se slažete, i ja uzimam trećinu. Dogovoreno. E, šta ti je život? Čekaš 20 godina na oca, a pojave se trojica. Dona, možemo li nastaviti venčanje? Pa da, da, može, može. Voljeni je! Čekajte! Nemam pojma ko mi je otac, ali mi ne smeta. Znam šta želim. Skaj, hajde da se ne venčamo. Sofi! Ti nisi ni želeo ovo. Idemo da putujemo po svetu. Evo, sviđa mi se kako razmišljaš. Mislim da će te jednog dana stvarno ženiti. Dona,
Venčanje otkazano? Pa nisam baš sigurna šta se dešava. Samo trenutak. Mislim, glupo je da propustimo dobro venčanje, jel da? Treba će ti neko da ti šefuje ovde. Sti lud, pa nisam ja bigamista. Ma nisam ni ja, pa ja sam razveden čovek koji te voli 20 godina. Od trenutka kad sam došao na ostrovo, ja želim samo da ti kažem da te volim. I can conceal it, don't you see, can you feel it? Say I do. Oh, love is so it, you love me and you know it. Say I do. Proglašavam vas mužem i ženom. Čestitam. Meri, pesma! Hvala Bogu! Of passage, you and me will fly instinctively. When the summer's over and the dark clouds hide the sun, neither you nor I'm to blame when all ends. Dignified and not too old for sex. Clear-headed and open, now with nothing left to try. Standing tall me at the crossroads, no desire to run. There's no hurry, yeah.
nisam ti ja za ovo, znaš. Ja sam pisac, usamljeni vuk. Pa dobro, ali ipak. If you change your mind, I'm a first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. If you got no place to go when you're feeling